Moje ime je Sonja. Učiteljski fakultet u Beogradu sam završila 2016. godine i odmah nakon toga sam se zaposlila kao učiteljica u školi i upisala master studije. Kada su učenici prešli na online nastavu, došla sam na ideju da pokrenem projekat Edukativni centar učiteljica. U Edukativnom centru učiteljica se bavimo realizacijom online časova i radionica za predškolce i decu mlađeg školskog uzrasta. Moj dan na poslu je veoma dinamičan. Između ostalog, sarađujem i sa učiteljicama koje su takođe završile učiteljski fakultet u Beogradu i nama je cilj da imamo dosta interakcije sa učenicima, iako radimo online, i da učimo sa njima kroz igru. Pošto imamo individualne i grupne časove, grupe su male do 5 učenika, imamo mogućnost da imamo jako blisan odnos sa našim učenicima i to nam omogućava da utičemo na različite oblasti njihovog razvoja. Kada pomislim na učiteljski fakultet, setim se prvog časa koji sam održala u učionici i trenutka kada sam pomislila ja se nalazim na pravom mestu. Predavanja i aktivnosti koje smo realizovali na fakultetu su doprinele tome da ja implementiram inovacije u moj rad. Budi saputnik novih generacija. Postani vaspitač ili učitelj.